si zadovoljna kako ste prošlo? Mi smo imali blag... napeto. Mi osmo, mi deveto, mi je aj onda. Kako ćeš proslaviti večeras? Kako proslavljaš? Spavamo, zato što pola devet imamo probu. Ana, prvo da ti čestitamo ljubavno zvanično. Kako se osjećaš? Da li je sada već kamen pao sa srca? Pa dobro, lakše mi je da neki deo posla smo uradili što se ovog takmičenja tiče uspešno, tako da mislim da nam je sad lagano. Za mene je ovo lično bilo ok, ajde da uđemo. Reakcije u presu umu su bile fenomenalne, svi novinari su plesali i tapšali. Čula sam to, da. Da, čula sam to, tako pa sviđa mi se, evo ja već sam to napomenula i ovdje je već krenulo po ovim infopultovima i među postovima da su malo protiv. Kako proslavljati večeras i šta ćeš prvo da uradiš kada izađeš u dana? E, pa mislim, ipak da sam ja jedna tetka, da, tako da... Moramo na krupnu fotografiju. Šta prvo radiš? Srećno, gledamo te!